Ovom donacijom život stanovnika Močara u potpunosti je izmenjen. Vraćen je osmeh na licima najmlađih, a i oni stariji imaju razloga za zadovoljstvo, budući da su dobili asfaltni put do Kosovske Kamenice. Pa znači dosta znači u ovakvim uslovima i u ovakvo vreme, mnogo znači. Mada ne možda budemo mnogo zadovoljni, ali ipak na neki način smo zadovoljni sa njihove strane. Biljana Jovanović, koju je životni put iz ovog sela odveo pre 20 godina, kaže da je ovo značajan pomak za njen rodni kraj. Dobro su napredovali za ovih par godina, znači promenili se opet. Asfalt je urađen, stadion, tako vidimo osvetljenje, tako šta još. Pa ipak za život dostojan čoveku 21. veka neophodno je uložiti još mnogo toga, jer godinama unazad iz nepoznatih razloga ova sredina je potpuno bila zapostavljena, iako je svega 2 kilometra udaljena od Kosovske Kamenice. Šta je to što po vama bi trebalo još da se uradi? Pa po nama bi trebalo, eto, ostalo nam još 700 i nešto metara. Ostalo nam ulice, da onda vidite i sami, nemamo kanalizaciju, nemamo vodovod, pogotovo mi i onako selo kuburi sa vodom. Mi nemamo prirodnu vodu, nemamo sa strane. A to što kopamo, to ide mnogo duboko, to treba ipak sredstva. Jedna seoska zgrada i pogotovo mi smo najmanje dobili od sva druga sela koja su, mnogo su dobili, a mi veoma malo. A mi se posebno, kažem, zahvaljujemo ovim ljudima što su nam pomogli. Eto, taj asfalt, bar na neki način, eto, da olakšamo sebe i da idemo za Kamenicu sa kolima. Znate, s kolima da ideš ti, onaj put, ono je bilo užasno. Sredstva za ove investicije obezbedio je USAID, a vrednost projekata je oko 47.000 evra. To je jedan od stotinak društvenih i infrastrukturnih projekata u 40 naselja na Kosovu koji se realizuje u okviru programa za aktivno učešće zajednica koji finansira USAID, a sprovodi kancelarija Mercy Corpsa. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.